Kako izgleda kod mene na snimanju emisije Subotom sa Sašom. Kod mene uvek velika žurka. Svi znaju da, evo, ovde sam bio žiri Beogradskog proleća, po meni priznanje za moj rad. Dobijem majice. Obično znaju ljudi da sam potkupljiv. Tanja Petarnek-Aleksić mi je dala emisiju. Sviđao je se jako moj rad na radiju, TV lica kao sav normalan svet. Vidi ovo praline, Klaudija zvana Rozga napravila. Subotom sa Sašom praline. Možete zamisliti kako je ekipi. Je li ovo pred novogodišnje izdanje? Jeste, ovo je novogodišnja Vesna Otić, žena koja najviše izlazi u Novom Sadu i posetila je najviše to. Ovo je Milana Štiklama, uvek vesela novogodišnja, da kažem, atmosfera. Vidite moju majicu, čola, a Ćira mi je rekao što me ne zoveš, Saša, kod tebe da pevamo još i danas teku suze jedne žene koja voli mene. Princ od Vranje kaže, Saša, danas ne postoje radio stanice. Kod tebe je dobih 2 sata. Gde to ima? Tako da je bio Princ od Vranje. To ja što volim da digitalizujem Višeslave, da tražim stare snimke Radio Novog Sada. Našao sam i Big Band Radio Novog Sada. Pevaju pesmu Moje moj Saša. Vidite, Vajagu. Ko je ovaj crni pored tebe? Vajaga, zvani astronaut. Čovek ima hit s devitom. Ne, evo je, Frajlica, divna žena, divna grupa koja je započela kod mene. Prvi nastup su imali u emisiji Tabloid, divne glumice i iz predstave Kako sam postala frajla. Zanimljivo, zanimljivo. Kod mene uvek žurka, uvek vesel. Ako poželite da dođete, da se proveselite, da dođete na... Da li smijem ja da dođem samo da sedim i da vas slušam? Možeš i da slušaš i da pevaš i da biraš muziku. A ako ovako radiš kao što se radila fotografije za društvene mreže, to je super. Obično ljudi kod mene dođu kao na neki rođendan, na neku žurku, imaju dovoljno vremena da odaberu sve playliste i svi se jako dobro provodimo. To je nešto što mislim da je odrednica ovih mojih formata. Dobra zabava i dobra energija i mešam zabavnu i narodnu, starogradsku, rock, folk. Stranu ne puštam. Dobro, kad je bio učitelj Jola, bio je swing. Nekad kad gosti traže idemo i na swing. Kad mora swing, kad mora džez. Ali mešamo. Malo narodna, malo zabavna. Znaš što ja razmišljam? Da je bilo dobro da kod tebe se uključi samo jedna kamera. Gde? U studiju. Ja isto to razmišljam, ali kako bih rekao? Možeš uključiti live. Daćemo ti mi jednu. Ne, vidi kako ona meni daje modernih ideja, ali moram da ti kažem. Daćemo ti jednu kameru našu. Ne treba vaša kamera, nego da kažem, u Ugla i Subotom sa Sašom dolaze ljudi pa rade podcaste. Kod mene su bili uticajni influenceri. Ali mi hoćemo tebe da gledamo. Vi hoćete mene da gledate. Ja predlažem da dođeš na zabavu. Da se prvo izđuskaš, da budeš malo... Nisi zvao Višeslava. Nije da ga nisam zvao, ko će njega uhvatiti. Sad smo se sreli na nacionalnoj frekvenciji. Bilo nam je lepo. Mi ne možemo od jurnjave da se ujurimo. Ostade mi kišobran kod njega u kolima. A ja... Tako da Višeslavan, kako bih rekao, svakog zovem ko ima vremena, ali vidim stalno radi. Stalno radi vreme za RTV kada ga uhvati. Pa jeste, da. Preteruje. Ali, kako si ti... Koliko si ti noćni čovek? Kako ti prija? Ja sam noć. Pa znaš šta znaju? Samo me ti zoveš. Kako si to zdravo živo zaboravio kao Jarac Strelac? Kako si zaboravio da se ja ne zovem pre 12? Ti me zoveš odmah u 10. I što kaže okolagija... Pa znam, okolagija u glavu. Ladna voda, sladak šećer, ladna voda. Ja se prvo obudim kao Borivoje Šurdilović. Kafa mora da mi se primakne, pa onda ustajem. Ja sam noćni čovek, psihološki tip sove. Da, mi kad smo se vraćali iz Beograda sa prve, on je tek tad procveto. Ja sam procveto. Glava mi udarao u upravljač. Ja znam da on meni uvek kaže, kad dođe ustao sam u 4, ne znam šta sam ustao u 4, kako još ustao u 4, dobro se moje mame. Vidi, meni je loš dan ako sam ustao u 8 i 7. A velike sam meteoropat. I meni ako ustanem u 7. Osjećam i retrogradne planete, osjećam i promenu vremena. A kišobran mi kod Višeslava u kolima. Znači, moram da uhvatim kišobran moj da bih mogao danas da... Znači sad moraš da ideš za njim. Ali inače javljam
situaciju s vremenskom prognozom, samo što kiša opet nije počela. Njemu ne smeta ni kiša, ne smeta mu ništa, on ustaje rano, živi zdravo. Sale, kaži ti nama, Meni je ovo hoćeš ti opet novu fenomenalno. godinu? Hoću da se zagrevaš sa Sašom. Inače, čekaj, moram to da je- kažem šta mi je Hoću. people metal. Hoću, apsolutno. Govorim, Znaš li da sam pre jedno ti, 30 godina kod Crnjanina bio? Za novu slušaj, godinu, oni radi ali novu godinu. ne, tebi treba dati 2 sata formata. Kakva nova godina da je 100 gostiju, nego znaš šta hoću da kažem? Pamtiš li ti onu novu godinu na programu na kome smo radili uživo, kad su mene izneli, ja ne znam kako sam došao kući, samo sam se probudio. Kakva je bila nova godina uživo, peva nisi došao. Nedeljko Bajić-Baja, koga nigde nema u medijima, peva Starogradske i Sevdalinke. Jel se sećaš kad nam je Baja pevao? Kako ne, ali njega je NS+. Ono, Mila majka, šalji me na vodu. Mila majko, šalji me na vodu. Poprilično, sve spotove smo mu radili, mi smo. U stvari, pa NS+, da. I ove godine tradicionalno zagrevanje sa Sašom, šta mi je people meter? I kad snimim formate, svi misle da sam uživo. Taksisti kažu, zar vi niste uživo, nećete me prevariti što ste se obukli u kapu. Ovi iz brze hrane. Više u marketu mi kažu, a kako vi to možete da mešate? Kako može kod vas Dara, mislim ona kad je bila normalna, Dara što se tiče karijere emitovano na NS Plusu, kako kod vas može i Miladin Šobić i Dara? Pa može. Kako može i Stoja i Kerber? Može. Ali kod mene se zna koju ću pesmu pustiti, samo ono što mojim ušima prija. Ali ovo sve što kažeš, može, sve zavisi od pristupa. Ja sećam da mi Goran iz OK Benda rekao, čoveče, pa gledao sam, na Pinku sam radio jednu emisiju. Znam. Pa, znaš, Koju? Gold kod Ćire. I kaže, gledao sam Mileta Kitića i ja njega nikad, znamo se, kao nikad nisam mogao ga slušam u emisijama. Kako ste vi 20 minuta pričali? Kaže, ja se nisam pomerio. Pa rekao, sve zavisi od toga kako priđeš čovjek. U globalu sam ja pop nostalgičan, ajde tako da kažemo, kad je moj neki... Ali sad, pošto sam dobio, moram da se i pohvalim, nagradu u Temišvaru. Znači, za najslušaniji format koji je u našoj dijaspori jako slušan, izašao sam pred 40.000 ljudi da primim nagradu. Dragana Mirković je imala prvo pojavljivanje pre razvoda. Posle razvoda, izvinjavam se. Posle razvoda je bila baš u velikoj frci. Nije htela da daje izjave. Znate, nisu to zgodne stvari kad imaš traumu, kad te ljudi razvlače. I sad nije se orkestar namestio za Draganu Mirković. I onda moram s publikom Ko su ove kviz. dve devojke sa ovim lepotanom? Ovo je ekstra. Nena i Jelena Maravić. Svi me pitaju, Lola Novaković, i svi me pitaju za Jelenu gde je. Jelena je menadžerka, ali daleke 1995. godine smo radili. Vidite, crno-bela. Evo me s Draganom Mirković, evo Temišvar, gori more, tope se planine. To je ta nagrada koju sam dobio. Znaš kako je osjećaj izaći pred 40.000 ljudi najaviti Draganu Mirković? Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju. Nije ni čudo onda što sam ja evo me. Opa, zagrevanje sa Sašom. Priznaj, Tanja, da bi već došla da džuskaš. Dovoljno ti ova kapica i ovaj žuti logo i žuta leptir mašna. Evo, dobio sam na poklon majicu. Subotom sa Sašom JRT, radio koji se gleda, radio koji si išao na društvene mreže, radio koji se zna. Dobio sam još jednu moju moj Saša, volete Jelena i Nataša. To su mi, dakle, donele majicu, moj Saša. Dobro je ime, iako sam ja Aleksandar, dobro je ime Saša. Saša se pamti, personalizovao sam, nekad je bilo Subotom sa vama, na velikom tragu velikih voditelja Radio Novog Sada, od Milorada Crnjanina do Laze Ludoškog. Imam format sa mojim imenom, moj Saša, gde je sada ljubav naš.
neverovatna je stvar tolike godine. Meni je žao što te nema na ekranu. Voleo bih da budeš opet na ekranu. To sad je dosta, gostovali smo ti ja. Čini mi se da je to dosta formatizovano u smislu ovi formati koji su i na drugim televizijama. Ja sam izraziti, da kažem, autor. Ali vidi, za život. Živ sam. Pitao me frizer moj, Bane, Sale, kako je to biti legenda, još nema ulice s tvojim imenom. Vidi, imam, a živ sam. 3 formata sa mojim likom. TV lica kao sav normalan svet, potom preživeli kod Milana Kalinića skoro 20.000 gledanja i realna priča na Kurir televiziji. Potom na Una televiziji, znači svugde vole da budem gost. Zanimljiv sam, dinamičan i tako. Ovo višeslove formate u kojim smo mi bili, koji sam ja i trebao da radim, meni to nekako ne odgovara kao autoru. Da se bavim sad Darkom Lazićem i da se bavim sad ovim nekim ljubavnim životima naših pojedinih pevačica, to meni jednostavno nije moja šolja čaja. Sve je danas postalo šta se radi ispod Jorgan planine, sve je postao trač. Jure one poznate ličnosti po aerodromu. Aman, pustite onu Brenu, pustite bre Gorana Bregovića, šta ste? To piše mi u kolumni za Dnevnik, Oko TV, Oko. Stvarno me nervira televizija danas. Moja televizija je nostalgična. Moje televizije su gostovale prave zvezde. Koliko si čekao Brenu? Brenu sam čekao 18 godina. Ona kaže 4 godine duge, a ja sam 4 puta, pa računaj. Ali sa Tijanićem si napravio posao. A on je odbio? Prvo je odbio, jer je kod mene bio Era Ojdanić u toj emisiji koji je rekao kako kreše šljivu. Baš je bio novembar. Pa je onda bila Luna Lu. Rekla je ko voli belu na Dorčulu. Pa i bila Jami, koja je govorila o svojim dugim nogama i o specijalnim letovima koji su išli za jedno. Sve bila je Vesna Radusinović i Verica Rakočević. Ko je kome lepio? I nazovem ja Tijanića, on kaže... Mislite vi, posle galerije likova, da ja vama dolazim? Kad čovek dođe, ispostavi se jedna mala emisija na malom NS Plus programu, se gleda u kući Vojislava Koštunice. Gleda se kod Bogoljuba Karića, dok Milanka mesi pitu, a Bogoljub ide za Milankom. Gledalo se u kući Zorana Đinđića i on je odlučio da dođe. To je značio njegov veliki povratak na televiziju, jer nije neko vreme živeo u Srbiji. I posle toga ja slučajno ga okrenem nekako na Barice iz Banja Luke, tražila telefon, kaže kad prelaziš? Ja kažem, gde prelazim? Jer me nisu pustili na audiciji BK televizije. Tada su 1996. godine pitali kako bi ja muvao tu voditeljku. Nikako nisam znao da muvam, tako da sam tek prešao 2001. Tako da je to bio trenutak sreće, trenutak... Nema sreće, bre, sve... Sudbine. Bio veliki vazdušni trigon na nebu. Podržao blizanca. Da, ali Tijanić je bio čudo. Da, ali sam tek na radio televiziji Vojvodine ono što sam radio na BK, da kažem, avanzovo. Brena mi nije došla, iako je Sreten bio kum. Mnoge ličnosti sam ja, na primjer, Ljiljana Nikolovska je sletela na beogradski aerodrom da vidi bolesnog oca u Beogradu i rekla je želim tebe da upoznam, Saša, želim da dođem kod tebe, kultna pevačica grupe Magazin. To je tako divno kad ti neko kaže ti si veliki dečak Petar Pan. Tako da su iskustva divna sa tim ljudima. Ja danas kad gledam televizijski program, posebno na komercijalnim televizijama, meni se prevrne džigerica i utroba. Svi isto rade, svi iste zovu. Muzika nam je postala jednolična. Hitova nema, što bi rekla Radmila Manojlović. A trač i trač. Pa sve se svelo na to, ali vidi, mnogo toga se svelo. I dalje postoje oni koji, ovo što smo bili na prvoj, odlična ekipa. Znam, ali rudarski posao, da, to je BK škola, ali hoću da ti kažem, Višeslave, to je rudarski posao raditi infotainment svaki dan. I vama je rudarski posao koji imate možda, da bi se radio ozbiljan, zabavno infotainment program, potreban je tim ljudi, bar 3 urednika, da se ima 2 producenta i tako dalje. Pa šta smo čuli od Bojane? Kad idem kod nekoga u goste,
ne zove urednik emisije, nego zovu 2 producenta, pa me još 5 puta podsjećaju. Upravo to, sve rekla. Koliko je za jednu emisiju bilo? 7 asistenata, ona kao producent, 7 scenarista, da tako kažem, voditelj. Jeste. To je jedna ekipa. A ovo što kažeš, prosečno 3, 4 ili 5 ljudi. 3, 4, 5 ljudi. Znači, nema šale. Ali vidi sad jedna stvar koja je jako bitna za sve sad te neke ljude koji rade infotainment i na komercijalnim televizijama ili na javnom servisu, zovu urednici, zovu organizatori, producenti. Ja sam svoje goste sam zvao, sam vodio na ručak. Evo, ima u jednom novosadskom restoranu, znam sva pravila javnog servisa, pa ne kršim. Ima moje slike sa Lokicom Stefanović, sa svim poznatim Čobijem, sa svim poznatim ličnostima s kojima sam ja jeo indonežansku salatu i lignje. U tom restoranu, to hoću da ti kažem, danas televizija mora da bude timski rad i mora da se radi drugačije, ali ono što je bitno, harizma se na poklone ne dobija i s harizmom se rađaš. Tako. Ili jesi, ili nisi. Ili te pamte, ili te ne pamte. Ali, vidiš, ja sam najbolje sarađivao u karijeri sa rogatima. Dakle, Jarčevi i Jovnovi, to je savršena saradnja. Blizanci manje više sa Guzjanom, koji je blizanac, stvarno sam uživao, iako se u nekim stvarima nismo saglašavali. Šta više, imali smo i neka trvenja, naročito kad je bio urednik. Ali sam uživao da sarađujem sa njim. Ako tebe opet ima rogova malo u senci, zato je tako dobro. Ima ovanu podznak ima Saturn. Savršeno. Meni je najzanimljivije, idemo da gostujemo. Ja taman krenuo da se brijem, on je promenio plan kad krećemo, idemo ranije da uvažimo kišu, da uvažimo sve neke okolnosti i tako dalje. Pa sarađivali smo mi par puta i nekako smo bili, kako bih rekao, uklopljivi. Upravo to, ali... Ali ti sad imaš jedan moderni trenutak, imaš influencerku ovde pored sebe, devojku, voleo sam Tanju i noću i danju. Kaže Vlada Kalemer, jedan sljedeći gosti formata subotom. Ali minira moje formate na društvenim mrežama, blokira me. Zato što se bojim šta će da kače. Kontroliši ga. Ona je zaista sklona. Mogu samo da pripretim da ću gasiti. Vidi, budi mu administratorka. To ti je moj savjet za njega. Ali tako nam je uradila lepu sliku za društvenu mrežu, vidi, gorim. Ako sam i bušio kašiku, sad znam zašto sam bušio, kako je Tanja napravila. Ja se vidi. S Bajagom i ti sada vidi se. Pa vidi. Mogao sam i ja s Bajagom da ponudim neki duet. Mogu ja da ti probušim još jednu rupu. Bar. Vidi, ne mogu da te gledam koliko si mršav. Ti si neprirodno mršav. Ti si sav sazdan od posta, sav sazdan od zdravog života. Prosto takvog ne mogu da te gledam. A šta ti imaš kolesterol? Ne znam. Sav živi. Piće ne pije. Čvarke retko posle posta. Znači, ne pitaj me kako živi. Slušaj, bre. Tamburaši, pa štaš više, znaš da čovjek sun gazing, samo se hrani suncem. Rekao da su porok tamburaši, to ja uživam. Ja sam rekao, moj porok je hrana. Pa kako? Radije si življavam na hrani nego na saradnicima s kojima radim. To je mnogo važno. Bolje da jedem čvarke nego da vrištim. Tačno. To je mnogo bitno. I to mogu ti reći da nije baš često. Neću reći da je danas vrlo retko, ali to poštovanje. A to je nešto što je ipak stara škola, one televizije Novi Sad, NS Plusa, svega. Uvek osetim na tim generacijama koji su odrasli uz moj format to poštovanje i jednu divnu energiju. Ono da kažem, meni su ti 30-godišnjaci najčešće gosti. Oni tako dolaze bezuslovno, bez neke ljubavi. Mislim, nemaju neki interes. Dolaze iz ljubavi. Ja uživam što reći bez ljubavi, mi je 2 lapsusa imam u ovoj emisiji, inače sam 3 puta Mr. Lapsus bio. Šta da radim? Retro Merkur. Jedino što štrecam Tanju povremeno, volim malo da je, moram da prosto, da se tako uči. Ali znaš šta, vi ste se baš, kada gledam te neke prve, već ste se uhodali, čini mi se, smisao za humor i opuštenija atmosfera dosta. Pa dobro, kad ja nisam toliko imala iskustvo pred kamerom. Ali imaš pravog velikog učitelja. Pravog, znači. Sele, koliko će traje to zagrevanje stolom? 4 sata.
Sa mnom se 4 sata zagreva se 4 zagrevaš. sata, jeste. Zagrevam se 4 sata, a i onda bude još Nova godina Koliko sa traju Sašom, utakmice to je kad još se 4 2 sata? sata. Ja, sa mnom Od se koliko? zagreva 4. Zagrevalo se jedne godine i 6.